Dan i dobrodošli svi u naš novi video u kom nema loših vibe-ova. Pa stani, ja nisam popila kafu. Dobro, ajde. Ali moram prvo kafu. Jo, ajde, nema veze, ono, bitno su naše neke maskice tu. Bitno je da su sa nama u ovom videu naše My Case maskice koje možete sami da napravite. Da, što je jako dobro jer možete da stavite slike vaše omiljene, da pravite drugarima za rođendan, što je sad jako poželjno, i da pripremate se za more. Sa morskim slikama. Tako je. Ali, možete i da koristite neke od njihovih dizajnova. Znači, ovo su oba njihova dizajna, samo što sam ja u ugao da znak ne nadizija, zato što, zašto da ne, naravno. A meni nije, zato što je to. Ali ova maska definitivno opisuje mene i sve maske su jako kvalitetne, što sam ne pometla, mislim, ja još nisam iskreno koristila njihove maske. Meni se još nijedna nije pokvarila, eno ih sve. Pokvarila, zašto mi se maska pokvarila? Pokvarila, evo hrpo ovako njihovih maski vam. Sve. Ovo i dalje živi i zdravi. Imaš mi dati posle. Dobro. A kako biste napravili svoju masku, posjetite link koji je dole u opisu, a i stajat će vam trenutno vamo, znači mislim da je MyCase. .rs, ne znam da li ima 3G ili nema, u svakom slučaju vidjet ćete, uđete tu, možete da izaberete za koji god telefon želite, znači možete da izaberete bilo šta, svaka maska je 990 dinara, ja mislim. Što je jako povoljno, realno, jer su vam sad maske preko neta preko 2-3 hiljada. U svakom slučaju, da pređemo na temu današnjeg videa, šta je tema današnjeg videa? Snimat ćemo ono što sada svi trenutno bridite za tim i tako to, snimat ćemo vam reakciju na Vanimijevu novu pesmu. Što znači bridite? Sve ja nekako bridite. Da, i reakcija, i reakcija je zajedno u sklopu sa našim novim maskama. A palo sam se biti. Palo sam. Čekaj. Gledi se za ovo. Bukvalno kako sam ušao, kao ono, nakon 2 minute izbacivanja pesme, on imao 8000 lajkova već. I meni je bilo, šta se dešava, kako je ovo moguće? Zapalio je trending! Tipa za 5 minuta, da, tipa mislim da je za 5 minuta na real time imao preko 100.000 pregleda, ono... 6, je li 5 ili 6? Čestitam, u svakom slučaju. Samo da napomenemo, pošto mi znamo da je pesma za Davora, naravno, mi se u to ne mešamo, apsolutno, šta se tu dešava, mi ćemo komentarisati kao da je on pevao nekome koga mi ne poznajemo, prosto. Okej. Samo znate. Uglavnom da, znači nemamo ništa ni protiv koga. Da pojačaš? Kao leđa pojačano, nego nema muzike. Play piše! Play radio. Evo bih baš ono što. A to je sistina, ovaj tim. Pa tako je ono, od uvek. Stani, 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 ja bukva sam te da kažem, sad čekaj, samo se par godina se nama desi isto situacija. E, ali na mene se možeš ti uveram, ja nikad neću biti odmah. Idemo ovo sa petok! Ne znam šta ovo znači. Ne. Ja bih već. A stvarno, nijako dugo snimao. Ko mu rekao tu? Mislim sam da će reći da dečko te zašto da li piše. Ja, ali nisam prvo počula. Alo, šta mu je rekao? Ovo šta gramatički grešak, kako da je ovo pisao. Ne, nema prijateljstva, da bez prijateljstva ne bi bilo ni nas, bukvalno, ceo život bismo bili onako jako u lošem stanju, tako da ne, ovo je totalna istina. Neistina. Naš kanal tam je u stranu. Ovo je jako dobar deo. Da! Jako je generalno dobar FN. Ova drama nije šala s maske ti glavno. Yeah.
Ovo malo ne ide. Al tekst. Mislim, sad ću kaže ljubomorna duša nešto. Nisu mi ni to. Da, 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 ja sam isto. Samo ne biti fake. A to je stvarno, brate, svaka slika moj pensionom do kraja. Priče cifre moje ima da bankročira. Jako mi dobro bio ovaj prelaz u spotu. Balkanska armija sam rekao. S telefona mi je maska pala, šalim se. Uglavnom, okej, to je to, znači ono, iskreno. Meni je i dalje ona druga pesma, Džumbus, najbolja pesma. I meni isto, majke mi moje. Nekako najviše ono voze, bukvalno. Da, da, druga pesma mi je dobra. Ovde mi je fenomenalan refren i sve to generalno, tekst je jako dobro odrađen i to. Samo ima jedan deo malo koji mi se ne sviđa ono kad ispadne iz ritma. U svakom slučaju čestitam da će... Al tekst, ali s obzirom da trending gori trenutno ono... Ana! Ana! Kontaž da rasta, da lapsus i da tako ti koji su tipa u top 5 nije im da im nije plaćen trending, bio bi prvi opet. Da. To bi bilo to za ovaj video, začepi. Nadamo se... Da vam se svidelo. Ukoliko jeste obavezno, ostavite like, prijavite se na naš kanal. Zato što se bližimo 100.000, a mi smo stvarno uzbuđeni. 100.000, 100.000. To je to. I to bi bilo, that's it. To je to, bye.